Ovo je moje mesto. Da, kao dokaz. Dokaz moga mučenja i hrabrosti. Ovde je dobra voda, ovde je samo tu. Pa ja tu gore. Onaj... Andrija me rekao da ova Andrijovka... Ej, pa nemoj da slikaš. Pa nije što, pa dve gracije. Pa ružna se Malo smo se naklasili. E sad ću ja ovde da sednem, znaš. Znaš šta? Pa to što je tu topla voda. I tu je bolje, tu ući je bolje. Gde si Mićo? Gde si Mićo? Snimaj kako plivaš. Snimaj sirenu u pričaku. Samo ti još trebaju rukavice. Ne, da ti kažem, uopšte ne lažem, neuporedivo je lakše tamo sesti. Ovde je hladno. Ali hladno je. Ovde je hladnije. Idemo ka Pličaku, idemo ka toploj vodici. E, ovde je mnogo lepo. Ovde je baš da si čovek brčka. Jel Breda ušla? O, Breda, pa imam specijalan događaj i za mene i za tebe. Sad plivamo. Zumiraj nas vesele. Idemo na drugu stranu. Ćao, nema nas. Živali. Uživači. Meze. Zdravo. Meze na moru. Piknik. Na 50 metra od apartmana. Skroz smo ludi, majke. Ja nisam. Sve i kulena. Ja sam pojela. A sad ko je bio gladni? Ovo glumi ljutu papriku. Daj vin kad snimi i on da bude u kadru. Nije union, ali bek. Nije union, ali back. A Breda je još na suncu. Ovo je snimak za moju generaciju, da vidi kako imamo razmaženog druga. O tebi zavidi, Vinko, nije to snimak za generaciju. Inače je bilo to poručeno zanimljivo predsjednika Vrhovnog suda, ali bilo puno...